Sve svoje dam, od kad te sreto, od kad te zna, spreman sam da ti sve svoje dam. Ej, lepoto, nad lepoto, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Ej, lepoto, nad lepoto, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Nešto od nas, ti imaš tako umijat glas, može li biti nešto od nas? Ej, lepoto, nad lepoto, kad ti vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Ej, lepoto, nad lepoto, kad ti vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. U srcu mome ti pali žar, bili bi veru najlepši par, da s tobom svoje ostvari sne, ja noća srećo idem na sve. Da s tobom svoje ostvari sne, ja noća srećo idem na sve. Ej, lepoto, nad lepoto, kad ti vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Ej, lepoto, nad lepoto, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. Ko će da me čuva? Ja sam bez tebe ponare kruža. Treba mi neko ljubav da mi pruža. Ja nisam rođena da živim sama, u ovo vreme burno. Samo tom zagreju osjećam se ja sigurno. Živim sama u ovo vreme puno. Samo tom zagreju, osjećam se ja sigurno.
srećno. Ljubav nas vodi, zagrli mene nežno. Život vrena, noću me cudi. Čuvaj me, čuvaj, pored mene budi. Prijatelji, dobro večer i dobrodošli. Novo premijerno izdanje vaše omiljene emisije. Emisije Ispuni mi želju, naravno program naše televizije. Svakog ponedeljka od 21 sat družimo se u okviru upravo ove emisije kada je u pitanju premijera, ali tu su i tri reprizna termina. Utorkom i četvrtkom od 14 časova i nedeljom od 13 časova. Za sam početak uveo nas je niko drugi nego Bambino i bravo bend! Bravo majstori! Majstori svog zanata, što volika mi se smete, tako znači da ste zadovoljni i drago mi je naravno zbog toga.
Ali volim i vi kad ste zadovoljni. Volim zaista kad ste zadovoljni i kad ste uz nas, kada delite sa nama i kada razmenjujemo ovu pozitivnu energiju i pregrš dobre i kvalitetne muzike. Nikako ne možemo da zaboravimo šta. Facebook, dakle našu zvaničnu stranicu, jedan like na stranici Ispuni mi želju. Tu možete da pišete, da pošaljete neki komentar, pozdrav, muzičku želju. Mi ćemo se zaista potruditi da ispunimo što više vaših muzičkih želja. Dakle, like na stranici Ispuni mi želju. A ono što mogu da vam kažem jeste da polako ali sigurno, korak po korak, mi uvodimo sve vas u ono praznično novogodišnje veselje i raspoloženje i mogu da vam garantujem, kada je u pitanju naša televizija, ove godine očekuje vas potpuno ludilo, je li tako? Tako je. Dakle, budite sa nama u prazničnom raspoloženju i 30. i 31. i 1. Dakle, mi smo tu za vas i bit ćemo i dalje sa vama ovako dobro raspoloženi. Moje ime je Mirko Pučijašević i večeras ću biti vaš domaćin. Za moje izgled i dalje se brine butik A&A koji se nalazi u tržnom centru Piramida. Zatim frizerski studio Ambars, frizerski salon Jovana i kozmetički salon Ema. Krajnje je vreme da predstavim moje gošće. Večeras dve divne, prelepe, fantastično pevaju dame. Ali kako sam ovo dobro odradio? Ukrstit ćemo koplja Pinkove zvezde i zvezde Granda. Ali mislim da će biti jako dobro. Pre svega, veliki aplauz za damu koja je, u stvari, obe su prvi put, je li tako? Prvi put su ovde večeras obe. Zvezda Granda, Marina, molim vas za nju jedan aplauz. Draga Marina, dobroveče. Dobro mi došla. Bolje vas. Samo na mikrofon da te bolje čujem. Bolje vas našla. Po prvi put ovde kod nas u studiju jedan naše televizije, za sam početak da čujemo komentare. Kako ti je? Divno, divno, vrlo veselo, organizovano, sve lepo, stvarno sam vrlo zadovoljna. Pokud smo pravi profesionalci, je li tako? Finale je tu i za tebe, sada mi reci kako je to iskustvo bilo? Pa divno iskustvo, eto, takmičila sam se i prošle sezone i ove, došla sam do finala. Mislim da sam se pokazala na najbolji mogući način u žanru koji najviše preferiram da pevam, a to je pop rock. Ali to ne znači da ne pevam i druge žanrove, dobro. Izvini što ti okrećem leđa, ali zašto to radim? Zato što prosto kada si ti u pitanju, ja ne bih rekao da je to samo pop rock. Znam čak i neke moje prijateljice koje privatno su toliko oduševljene sa tobom i vrlo često kada pravimo neke privatne zabave, slušaju tebe na YouTube-u i tvoje nastupe, tako da tu nije bilo samo pop rock. Tu je bilo i divnih balada i narodnjaka i... Narodnjaci nisu bili u takmičenju, ali što ne znači da ih naravno ne pevam na svadbenim veseljima ili ti svadbom. Pesma je tu, nova pesma je tu. Pesma se zove, da, U inat ljubavi. Pesma je radila, da pa, može i tako. Molim te, U inat. Pesma je radila Aleksandra Milutinović. Pesma je baš tako negde u mom fazonu, kao što sam rekla, neki pop rock manir. I planiram da nastavim u tom smeru. Za sada su reakcije odlične i nastavljam da promovišem svoju pesmu. Divno, nešto kasnije ćemo vidjeti i tu pesmu i pogledati taj spot. Hvala ti što si večeras sa nama. Hvala vama na pozivu. Aplauz za Marinu, izvoli. Druga dama koja je večeras ovde sa nama, takođe sjajan pevač, ali sada je u pitanju Pinkova zvezda. Aplauz za Ivanu, molim vas. Drugarice moja, ljubite drugu. Dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Hvala na pozivu. Pozdravila bih sve gledaoce televizije Naša. Evo, po prvi put kod tebe u emisiji, nadam se ne i poslednji. Nikako poslednji, naopako. Tako da, veliko mi je zadovoljstvo što sam večera sa vama. I meni takođe, znači delimo mišljenje. Kakvi su ti utisci? Evo, kod nas je, družimo se, sjajna ekipa ovde. Mislim da vidim po tvom osmehu da uživaš, ali hajde da te pitam. Naravno, naravno da uživam. Fantastično, fantastično, zaista. Misija ti je super. Gledam, pratim. Znam kad imaš vremena da gledam. Da, naravno, gledam, pratim. Ma, zaista, sve najbolje. Znači, večeras pravimo da niko ne čuje Darmar. Naravno, uvek, uvek. Bravo, izvoli, pridruži se Marini. Aplauz za Ivanu. I aplauz za sve vas, dragi prijatelji. Marinče, samo tu malo do Ivane, da mogu i ja da vam se pridružim. Bravo, lepo smo se smestili. E sada, za sam početak, da ne dužimo mi priču, nego smo ovde zbog dobre i kvalitetne muzike. Jedno specijalno iznenađenje, Marina, kada si ti u pitanju za naše gledalce širom sveta, nešto o čemu se i dalje priča, a u pitanju si ti i tvoj nastup u okviru takmičenja Zvezde Granda, to su pesme Jelene Karleuše koje su nekako i promenjene aranžmanski. Da, urađene su potpuno drugačijem fazonu, pa da, i pevački. Ona odlepila.
Promenjen je aranžman i ubačeni su neki tako prateći, malo neobični. Baš šta ti je ona rekla na poigrali moj mentor i ja. Ništa, Jelena Karleuša imala uvek sve samo najbolje kritike i na račun uopšte mog pevanja i svega, a mislim da su te Matrice dve oduvale. Čak je rekla da će poželjeti da može da mi potraži da ih peva na nastupu. Ja mislim da hoće. Ja mislim da hoće jer ovo zaista zvuči svetski i ovo sada je prva emisija da ne računamo, naravno, Grand i Zvezde Granda, gde ćeš ti upravo tako to otpevati u originalu. Da, kao što je bilo na takmičenju. Jel može? Može, naravno. Bravo. Hajmo aplauz za tebe. Evo pevački mikrofon, izvoli. Ne plači, devojko, ljubav će doći sama. I tako sve sa njim vučeš već godinama. Sad nema ko da ti raspoloženje kvari i više prostora imaš za svoje stvari. Gasi plavo svetlo, vraćam stvari putali i govorili. Upravo, upravo, ja sam voljena i upravo sam ostavljena. Upravo, upravo, ljubav vodili, sad mi put čutali i govorili. Upravo, upravo, ja sam voljena i upravo sam ostavljena. Upravo sam ostavljena. Zovi me, pozovi me, zovi me noćas u pet. Krvna slika mi je lošija i zato živela insomnija. U gradu protiv noći i dane, moj mesec ima dve dane strane. Ovo je zemlja, zemlja zombija i zato živela insomnija. I lice je sveže i stari se teže, sada noći kad se poveže. Hajde zovi me noćas u tri, insomnija, ja više ne spavam ni. Insomnija, zovi me noćas u pet, insomnija, insomnija i ti i ja. Zovi me noćas u tri, insomnija, ja više ne spavam ni. Insomnija, zovi me noćas u pet, insomnija, insomnija i ti i ja. Evo, Marina, molim vas aplauz. Ovo je zaista bilo spektakularno. Izvoli, pridruži nam se. Utrudila sam. Ovo je bilo fantastično. Jel da? Fantastično.
Ivana, samo da te čujemo malo bolje. Eto. Fantastično, ja sam oduševljena, ali moram priznati da sam ja koleginicu i zapazila kad se takmičila. Potpuno se izdvojila od drugih, da, u Zvezdama Granda i zaista, baš sam oduševljena, svaka čast. Evo vidi. Zadihala sam se. Jel dobro? Odlično. Naravno. Evo, malo smo i uživo na našoj zvaničnoj Facebook stranici, onako live. Marinče, si se umorila? Pa jesam, kako ne. Jesam. To je ta energija. Da. Pozovi me, dobro. I ne smem da stanem, ako stanem onda mogu samo da se sružim. Pazi, u jednom, ako se ne varam, a ti me ispravi, pevala si kompoziciju Bato, jel da? Nisam. Ja mislim da jesi jednog trenutka. Nisi, onda sam se ja... Volala bih da jesam, ali nisam. Voliš da pevaš tu pesmu? Pa pevam između ostalog, ali nešto, moj mentor i ja se nismo usaglasili po tom pitanju, jer on nije bio za to, a ja ga razumem. Posle sam ja skapirala da je u pravu, da gledamo da ne gađamo te malo izlizane pesme po takmičenju. Dobro. A zašto ja to pitam? Sada ću da upalimo mikrofon, može? Može. Pa ćemo onako što mi kažemo žargonski na suvo, malo Marina, malo Ivana, tu divnu pesmu Bato. Jel može da si igramo malo? Pa može. Evo, da krenemo tebi. Može? Može, može. Ali onako nas uvoz za nas. Može. Izvoli. Samo upali mikrofon. E sad to malo. Zaključaj vrata i sjedi kad si tu. Ne idi noćas jer nisam baš pri snu. Malo je mjesta, ipak ostani rođeni. Ni Bog, ni vino, ne mogu baš sve. Uvijek će biti onako kako je. Nekom će suze, nekom biseri. Vjeruj mi, rođeni. U Bato htjela sam letjeti. U Bato krila mi slomili. U Bato mogla sam boljeti. U Bato nisu me pustili. Ni Bog, ni vino, ne mogu baš sve. Uvijek će biti onako kako je. Nekom će suze, nekom biseri. Vjeruj mi, rođeni. U Bato htjela sam letjeti. U Bato krila mi slomili. U Bato mogla sam voljeti. U Bato sve su mi moje uzeli. U Bato htjela sam letjeti. Kod mene su uvek iznenađenja moguća, a ja sam vam rekao, dragi prijatelji, večeras pregršt dobre i kvalitetne muzike. A kako bi drugačije bilo kada su ovako dve divne dame i sjajni pevači u pitanju? E, jedan imendan. Može. Može? Može, naravno. Ivana i Bambino Braube. Izvolite. Thank you.
takve ko ti ja znam, al pala sam na priču da sam sve što tvoje je. Tišinu kvari tvoj odlazak, kad ptica poleće, znam to lošije zna i priznaje. I pristaje da budem ta koja ne zna gde si sad. Da li bi i ti, ko što sam to ja, bacio sve i pio dugu sa dna. Ako mi dođeš ikad, ja bih da te dočekam. Ako to ne bude nikad, ja bih opet čekala. I svakoga dana ću biti ja lepa za tebe, jer svaki je dan tvoj imendan. Uvek je korak dug na rastanku i nigde niko drug u porazu. Tišinu kvari mi tvoj odlazak, kad ptica poleće, sam to lošije zna i priznaje, i priznaje da budem ta koja ne zna gde si sad. Da bi i ti, ko što sam to ja, bacio sve i pio dugo sa dna. Ako mi dođeš ikad, ja bih da te dočekam. Ako to ne bude nikad, ja bih opet čekala. I svakoga dana ću biti ja lepa za tebe, jer svaki je dan tvoj imendan. Ako mi dođeš ikad, ja bih da te dočekam. Ako to ne bude nikad, ja bih opet čekala. I svakoga dana ću biti ja lepa za tebe, jer svaki je dan tvoj. Hvala vam lepo, hvala lepše. Kakav aplauz, draga Ivana! Ovo je zaista fantastično. Ja moram da kažem mojim gledalcima i da prenesem nekako moje lične utiske. Ja sam oduševljen zapravo što ste upravo vas dve u večerašnjoj emisiji. To će biti takvo nadmetanje u najpozitivnijem smislu te reči. Kada je u pitanju kvalitet, dobra interpretacija, sjajne pesme. Pa ćemo da se igramo malo kroz muzičke pravce. Naravno, zašto da ne? Zato smo tu. Tako je. Jadna ti je moja moć. Pa jadna. Jadna. Ajmo, majstore, izvolite. Thank you.
kućem tvoje sam ime dala. Tebe se zarekla, dobro se zarekla i nisam poslegla. Od toga se dao noćno, ja osjećam noćno. Hvala. Malo greške sa tekstom, ali ne zamerite. Ovo je samo dokaz da je sve uživo i da nema nameštaljke i da prosto se... Da, tako je. Da se dešavaju te neke male greškice, ali u tome ima neke čari. Pa je da. Jel da? Sterilno. Ovako je spontano. Spontano sam pogrešila. Tako je, bravo. Nova godina je tu. Hajde da pitam i jednu i drugu, da li ste zakazali novogodišnji nastup i gde pevate i gde publika može da vas čuje i vidi? Ja sam za Novu godinu sa kolegom Savom Perovićem, takođe zvezdom Granda. Pozdrav za Savu. Bio je on skoro. U Sremskoj Mitrovici smo u klubu Palata. Eto, očekujte ludu i nezaboravnu noć. Pazi, kad razmislim sad ti i Savo, ja ne znam, ko će da sleti sa plafona, ko će da leti, šta će se... Pa Sava će da leti, on je lakše. Da, ne sumljam u Savu uopšte. Ivanice? Pa ja sam još uvek u pregovorima, ništa još nije definitivno. A gde ljudi mogu da nas čuju? Poglavnom smo sada, imam bend, znači radim... Sa svojim bendom, jeste. Uglavnom su privatne veselja. Uglavnom su privatne veselja, radimo, da, i klubove, ali sad su uglavnom privatne. E, dobro, kada ste pomenuli bend, ja ne mogu nikako, ja njih čuvam kao oči u glavi, ne dam ih nikome. I mnogo sam ponosan na Bambino i Bravo bend, molim vas. Fantastični su, fantastični. Za ove divne, sjajne muzičare, jedan aplauz. Pa da čujem vaše komentare, ja mislim da je ovo jedna od retkih emisija koja ima može da se pohvali ovako sjajnim muzičarima, je li tako? Ja sam oduševljena, zaista, momci svaka čast. Profesionalci odlično sviraju, dobro zvuče, tako, nemoj da ja pričam, pričaj ti. Pa evo, rekla sam da su fantastični, divni su, ja sam oduševljena, zaista, znači, sve pohvali. Stvarno to misliš, nemoj da kažeš zbog mene. Najiskrenije, znači, najiskrenije. Bravo. Marinče? Ćutanje je znak odobravanja, sam klimala glavom, znači da se slažem sa svim, stvarno kolege, svaka čast. Pristižu, može, hajde, hajde, za vas. Pristižu vaše poruke, dragi prijatelji, na stranici, ispuni mi želju, vidi koliko poruka stiglo. Jel da? Dobro. Jedna od poruka glasi ovako. Bravo za večerašnju emisiju, za sjajan bend i odlične gošće. Želim vam puno sreće u nastavku karijere. Da li Ivana... A inače je poslao poruku Zoran iz Obrenovca i kaže, pratio sam te tokom takmičenja, da li Ivana može da otpeva jednu sjajnu, moju omiljnu pesmu, Treba vremena? Naravno. Naravno? Bravo, nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Evo, Aca će da se pridruži. Ajde, kolega. Otpolujem svaku pesmu koju ti ni šuti neće. Što na srcu nemam česmu, da te pustim, da isteče. Da ozdravim, treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana, usnama i gre. Koju ti
mi vidjet nećeš. Što na srcu nemam česmo da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina ja se bojim. Krv je moja otrovana, usnama i gre. Nešto kasnije ćemo vas čuti, naravno, ponovo. Mi nastavimo dalje druženje sa vama. Ako ste se baš ovog trenutka uključili, ja ću vam poželiti dobroveče i dobrodošlicu u toku emisije Ispuni mi želju. Svakog ponedeljka od 21 sat mi se družimo sa vama u premijernom izdanju i tu su tri reprizna termina, utorkom i četvrtkom od 14 časova i nedeljom od 13 časova. Opet Obrenovac. Kristina iz Obrenovca se javila i kaže ovako. Sad ću ja Kristini da odgovorim. Videla si, tačno si znala, dobro. Kristina je rekla ovako. Pratila sam te sve vreme tvog takmičenja, potpuno sam oduševljena tobom i tvojim glasom. Želim ti svu sreću. Nova pesma je sjajna i ako možeš da otpevaš za mene pesmu original od Nataše Bekvalac. Može, naravno. Može? Može, a bend može. Ah, ko da ne. Specijalno za Kristinu. Originalno, da. Specijalno za Kristinu i za sve gledalce širom sveta. Uživajte i dalje u dobroj muzici. Izvolite. Thank you.
Bravo, originalno, totalno, je li tako? Marinče, pridruži nam se, ali samo da ti kažem, ja sam ovu koreografiju pripremao godinu i po dana. Vredno sam radio. Pa vidi se, vidi se, da. Onako dosta uvežbano, pokret je vrlo... MC Hammer, MC Lud, mogu sve, znači... Organizovano. Originalno, je li tako? Nereko organizovano pokret. Sjajno. Dakle, mi se i takako lepo ovde provodimo u studiju jedan naše televizije i verujem da osjetite ovu energiju koju vam šaljamo i u vaše domove. Drage gošće, je li vam lepo, je li vam prijatno? Divno. Divno, divno, predivno. Sigurno? Sigurno. Dobro. Nemoj da nešto fali. Sjajno nam je. Evo, 2016. godina je nekako na izmaku. Da li možemo da se setimo, u stvari, da li vi možete da se setite nekog blama ili smešne situacije koje ste doživjeli, kažete, jel, moguće mi se ovo desilo? Pa sigurno je bilo tih situacija, ali ja nešto ne mogu sad da se setim. E, nećeš da nam kažeš. Znam da nećeš. Ne, nije stvarno, stvarno ne mogu da se setim. Evo, sad mi je mozak stao. Možda koleginica. Možda tokom takmičenja ili... Pa blamova je bilo koliko hoćeš. Hajde jedan. Ali ne, stvarno ne mogu nije sad ovog momenta da si mi rekao da pripremim, ja bih se setila. Čuj, da sam ti rekao, pa to ne bi bilo to onda da sam ti rekao. Pa ne rekao da razmislim. Ali sad stvarno u momentu, mislim, aj sad kao blam... Najveći blam koji ti se desio je to što si upoznala mene, je li tako? Pa između ostalog, da. Između ostalog, molim vas, pa dobro, ako je to tako. Sa tim se treba moći nositi. Teško se nositi sa mnom, da. Idem, posle imam zakazano kod psihijatra. Da, pa to je, mislim, pozdravi ga, dobar je čovjek. Ali bilo je tako pehova tokom takmičenja, u smislu nekih neplaniranih situacija sa čuvenom garderoberkom Darom sa Granda, koju ja stvarno obožavam, ja putem je pozdravljam. I žena koja na licu mesta ima rešenja za sve moguće situacije. Te Daro, haljina mi je predugačka. Pred sam izlazak na scenu, Dara me čeka ispred smakazama, drži i seče, daje organizatorki da drži haljinu, ide oko mene i seče. Ne znam, pukla mi minđuša isto pred sam izlazak, naravno. Dara, sad ću da ti ušijem zuvo, kako da mi ušiš, kako da mi ušiš za uvo. I na kraju nismo stigli, pa mi je ostavila špenad luve tu, čisto, eto, kao da mi popuni. Dobro, to je bila fora, pazi. Pazi, možda sve to ima svoje. Bila je fora, pošto se nisam ubola. Da sam se ubola, ne bi baš bila zabavno. Ali bilo je stvarno sa njom tako neverovatnih situacija, pa ne znam, iskrivio mi se korset na haljini, Dara naravno da ima pri ruci sunđer koji će da iseči i da ubaci to da to ispravi. I tako. To su pehovi, sad samih blamova, kažem, ima ih svakako, ali ovog trenutka nešto nisu mi na pameti. Dragi moje dame, recite mi, pre svega ne meni, nego publici koja vas voli i koja vas poštuje, možda nije imala tu sreću da vas sluša i gleda uživo, da li pevate inostranu muziku? Da li pevate... šta si se zagrsnula? Sve okej. Ne, sve okej. Dobro, nego da li pevate ovaj... Aha, pevam, naravno, pevam. Pa ima tu svašta od nekog stranog evergreena, po nešto strano domaće. Pevam i domaći evergreen, pa ima i Adele na repertuaru, po neki jazz standard i tako. Bravo. Ivanice? Takođe, pevam, da. Da, i stranu muziku. Ne bih ja bio ja. No, ne opet. Da, naravno. Hoćemo malo opet, što mi kažemo žargonski na suvo, nekog stranca. Može. Može? Samo, momci, ako nije problem. E, dobro. The falling leaves drip by my window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips. The summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Since you went away, the days grow long, and soon I hear all winter sound. But I miss you most of all, my darling, when autumn leaves start to fall. Pa Ivana, nemoj. Ovo je jedna jako od jako dragih pesama, pa zato mi ono prvo bilo na pameti. Ivana, ne možeš da ostaneš dužna. Pa evo, pokušat ću. Izvoli. I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me lies of promises and world of dreams.
like a language of love, like you know what it means. Ooh, ooh, it can be one. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. Better than the other rest. Better than the anyone. Anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every breath you say. There is a fight. No, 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 no. Baby, I would rather be there. In your heart, I see the start of every night and every day, yeah. In your eyes, I get lost, I get washed away, yeah. Just as long as I'm here in your eyes, I could be in a better place. You're simply the best. Better than the old rest. Man. I'm stuck on your heart. I heard from every word you say. There's a fight, no, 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 no. Baby, I would rather be dead. It's time to leave me, I suppose, in control. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. No, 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 baby, I would rather be dead. Oh, you're the best. Bravo, bravo. Svaka čast, momci. Naravno. All the best, jel' tako? E, ovdje nećemo da stanemo, nego nastavimo sa dobrim miksom pesama. I Marina, i Ivana, i ovi divni pevači, i pravimo jednu žurku. Bambino je bravo band. Može, izvolite. Od istoka do zapada mene tuga napada, srce se zbog tebe raspada. Ja sam na korak do dna i gubim tlo pod nogama. Opet si me srećo podala. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je. Ljubavi za nas kasno je. I tako malo pomalo sve je naše propalo. I šta nam nije ostalo. Pa do svemira, sve me sada nervira. Duša mi je puna nemira. Nekad jedno ti i ja, sad smo eto sveta dva. Opet si me srećo iznala. Tebi je život dao sve, a tebi je to malo je. Ljubavi za nas kasno je. I tako malo pomalo naše propalo, ništa nam nije ostalo. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je. Ljubavi za nas kasno je. I tako malo pomalo sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo.
da šetam polugola. Zazvoni utros neobičana, verano u pola šest. Bio si s nekom košom, ne sam leko, govori mi lošu vest. Meni puno steka, kad ti branim ljubomorne scene. Hoću da upoznaš život posle prevarene žene. Crveni ruta kontra, tu nije vredo pola. Velja me tera okolo, da šetam polu kola. Hej, pa kad ti nestanica srati, psihijatru se obrati. Večeras vidjet ćeš me tuđu, vara osti najluđi. Meni ponos ne da, da ti pravim ljubomorne scene. Hoću da upoznaš život posle prevarene žene. Crveni ruž na tvome vratu nije vreda pola. Tera me tera okolo da šetam polugola. Hej, pa kad ti nestanica strati, jasnim se obrati. Večeras vidjet ćeš me tuđu, bara opsina. Susret sa tobom, toliko mi ulepša dan, da više ne znam nisam, da možda nije san. O ljubav tvoj, zagrljaj tvoj, sunjeca nema, nije to nikakav san. To dobro osjetim ja, u mojim grudima. Tome oku slike su jasne, sreća će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću ne pitati. Ej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi bez tebe ne mogu živeti. I dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi bez tebe ne mogu živeti. Sve to.
mlada da poludiš, da li znaš, da li znaš, da li slutiš, da ćeš im tako mlada da poludiš. Od početka praviti probleme, svakog dana ljubomorne scene, samo dođi budi pored mene, kao nekada. Spustuji koli kolena, tome se moja pomera, kad si za ljubav stvorena, dođi i budi voljena. Spustuji koli kolena, tome se moja pomera, kad si za ljubav stvorena, dođi i budi voljena. Da požutiš, da li znaš, da li znaš, da li slutiš, da će si kao dunja da požutiš. Od početka praviti probleme, svakog dana ljubomorne scene, samo dođi budi pored mene, kao nekada. Spustuji koli kolena, tome se moja pomera, kad si za ljubav stvorena, dođi budi voljena. Spustuji